Janjuš noćas nije mogao da pronađe miran san. Kako bi se izborio sa nesanicom, on je ustao pred svih ukućana i otišao ispred paba. Tamo je pronašao utočište u paljenju cigarete, možda kao pokušaj da pronađe neki vid olakšanja. Situacija u kojoj se Janjuš našao nije bila laka, a njegovo emotivno stanje bilo je vidljivo na njegovom licu. Čini se da nije želeo da potraži pomoć od svojih cimerka i cimera, te je izabrao da se povuče i bude sam sa svojim mislima. U jednom trenutku on je pogledao u nebo sa suzama u očima, a gledaoci su mišljenja da traži pokojnog brata. Traži brata jadan čovjek, tuga, šta sve može da zadesi nekoga, ne poželeti nikome. Samo su neki od komentara gledalaca. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.